Ja ne mogu dalje. Ujdь naprijed. No vrag ti, babo osedlo, znaš. Tebi tvoji radionci, a ti je pa jaka radionca. U njoj samo što nema još pop s bradom i Mađar sa štapom, znaš. Ne mogu dalje i ne mogu da se... Ajde, šuću, zakasnit ćemo. Se pa ne malo odmorim, nego sam ajde. Ja ne mogu više. Ako se budemo tako stalno odmarali, nikad nećemo stići. Nožice lagane, kraj krčmice, kraj moje dragane. Ajde, moce, ajde, kušljomo. Ops. Čekaj, kušljo, da zalijem dušicu brljo. Ej, krčmaru! Daj jednu. Čekaj, palo mi nešto na pamet. Ajmo, kušljo, opa. Ajde, kušljo, op. Kušljo! Kušljo! Jao. Miš.